dan. Kompas kao da se pokvario. Niti ima pravila, niti više bilo šta može da se zaključi na osnovu strane sveta. A na kojoj si strani sveta, pitanje je koje se najčešće postavlja. Počinje dan po dan. Odbor za kulturu zasedao je početkom nedelje, tema intervju Informera sa silovateljem. Zapleta je bilo, raspleta ne. Do kraja nedelje slučaj nesavesne prodaje i kupovine gljiva na pijaci u Šapcu. 12 osoba odvešće pravo u bolnicu, a jedna osoba od posljedica trovanja izgubila je život. Za jednim životom koji je tek počinjao žali cela Srbija. Svirepo ubistvo devojčice od strane oca, ona je crveni alarm koji zvoni nad svima nama, nešto se mora preduzeti i to odmah. Ovo je Srbija dan po dan. Novu nedelju počinjemo starom temom, odnosno Odborom za kulturu i informisanje koji je sazvao narodni poslanik Siniša Kovačević kako bi se raspravljalo o intervju dnevnog lista Informer sa višestrukim silovateljem. A na odboru, dramski komad kao da ga je režirao reditelj Siniša Kovačević, lično. Konstatujem da imamo kvorum. Izvolite. Javili ste se, sačekajte da ja završim. Otvorili ste sednicu. Pa sačekajte da završim sa uvodnim izlaganjem. Ne mislite? Završili uvodno izlaganje, izvinjam. Pa nismo znali da će dobiti. Izvinjam. Ovakav dnevni red predstavlja inkviziciju, pokušaj da Odbor za informisanje uređuje rad bilo kog medija, da sudi bilo kom mediju i da jurite, da lovite veštice. Da. Ko je ovaj čovjek? E, ljudi, evo ga. Čekajte. Ovo đubre ovde. Evo ga. Čekajte. Pozivam sve građane. Da više ne kupuju ovo đubre, da se više ne truva esencija sla. Evo ga. Ovo ja. Da se više nikada ne dobiju Informer. Sram vas bre bilo sve. To što je uradio Informer je rezultiralo hapšenje manijaka i sklanjanje manijaka sa ulice. Vi niste osudili to što su gospodina Vučićevića najprednim tupim predmetom, da li nekom motkom ili čime, klepili po glavi. Stvarno vas najljubaznije molim da mi kažete gde ste videli tu retvu. Vi dajte reč onome ko zatraži, nastavite da vodite odbor. Jel možemo da zaključimo glasanje? Ovoliko krupno slovo ipak mogu da čitam. Možemo i mi. Da probamo sada malo sa racionalnijim temama. U Šapcu se 12 ljudi otrovalo pečurkama koje su kupili na pijaci. Je li ona uopšte poznavala gljive? Poznavala je gljive i rekla mi je da je bilo par nepoznatih gljiva, ali ona je to jela i eto. Do kraja nedelje, od posljedica trovanja pečurkama, jedna žena je preminula. Da probamo još jednom sa ovim racionalnim. Trilaterala u Budimpešti. Predsjednik Srbije sa premijerom Mađarske i kancelarom Nemačke razgovarao je o migracijama, borbi protiv kriminala, ali i neizbežnoj energetici. Kad bi mogao sutra nekako da nastupi mir, a sada skačem ovde do plafona, videli biste, mogao bi ja skočim kao Sergej Bubka 6 metara i to bez motke. Od radosti. A nema ništa od ta posla. Nismo rekli da su vesele teme u pitanju, već racionalne. Plašim se da će stvarno doći Staljingradska bitka i to brže nego što je bilo ko čekao. A za one koji su možda bežali sa časova istorije, Staljingradska bitka se smatra prekretnicom u Drugom svetskom ratu u korist saveznika, naravno. Ali se isto tako smatra i najkrvavijom bitkom u ljudskoj istoriji, u kojoj je poginulo između 1 i 2 miliona ljudi. Čisto da pojasnimo stvari. U ovom odsudnom času, polazeći od potrebe da se prevaziđu stranputice prošlosti, donosimo deklaraciju o budućnosti Kosova i Metohije u slobodnoj Srbiji. Još malo racionalnosti sa primesom spoja nespojivog. Pokret za odbranu Kosova i Metohije, kako su se sami nazvali, usvojio je zajedničku deklaraciju o čemu drugom do o Kosovu i Metohiji. Možda nemaju iste stavove, ali bitno da su i misli iste. Ima li ovo uopšte smisla? A kada smo kod smisla, hleb Sava ostaje 53,5 dinara. E to je jedna u potpunosti racionalna odluka. Zahtevao sam od Nacionalnog prosvetnog saveta da sa biološkim društvom i naravno drugim predstavnicima donesu na nauci bazirano mišljenje. Racionalno u potpunosti razmišljanje ministra Ružića kada je reč o udžbenicima biologije za 8. razred, koji su poslati na doradu kako bi se ispravili nedostaci u lekciji koju osmaci uče o razlikama između biološkog pola i roda. Kaže Nacionalni prosvetni savet,
nemaju deca predznanje da bi na pravi način naučila lekciju. Roditelji koji se nisu ni bunili, neka budu mirni. A Boško? Meni je naravno izuzetno drago i važno je što je ministar prosvete reagovao na moju poslaničku inicijativu. Jedna majka više neće uspavljivati svoje dete. Dvogodišnja Petra zauvek je sklopila oči kada ju je nazovi otac udavio u kofi sa vodom. Isti taj, nazovi otac, neposredno pre monstruoznog čina poslao je svoj supruzi sa kojem je bio u procesu razvoda poruku da će ubiti Petru. Nakon ubistva presudio je i sebi. Nazovi ocu osuđenom za nasilje u porodici, Centar za socijalni rad u Vršcu i pored protivljenja majke, dozvolio je da dvogodišnju Petru viđa samostalno, jer nije dete do sada tukao. Ako ćemo istini za volju, nije ni sada, samo ju je ubio. U povratku na racionalnu stranu sveta, Beograd je intenzivnim diplomatskim naporima uspeo da spreči da se zahtev Kosova za prijem u Savet Evrope nađe na dnevnom redu sastanka Komiteta ministra u Strasburu. Prošlo je 22 godine od masovnih demonstracija građana koje su dovele do pada režima Slobodana Miloševića. Na stotine hiljada ljudi iz cele Srbije izašlo je na ulice ne bi li nateralo Miloševića da prizna predizbornu krađu glasova. Od ranog jutra, tog 5. oktobra, predvođeni opozicionim liderima u Beograd su počeli da pristižu ljudi iz cele Srbije, dok je policija bezuspešno pokušavala da zaustavi kolone demonstranata. Ubrzo su demonstranti zauzeli institucije, ali i javni servis, tadašnje glavno glasilo režima koji je zemlju 90-ih odveo i u rat. Praznik demokratije bio je tog 5. oktobra u Beogradu, reći će mnogi tada, dok će godinama kasnije biti mnogo više razočaranih. Oni koji su danas razočarani 5. oktobrom, naravno su opravdanje, mislim da treba da razmisli i o svojim postupcima zbog čega su dopustili da se sve to tako desi i da danas budu razočarani tim. Kaže, zakon pravo ne uređuje porodične odnose, ali bi možda crkva mogla. Nakon 23. ubijene žene od početka godine, patrijarh ima šta za reći. Činjenica je da su muškarci kukavice i slabići samo u poslednje dve godine u Srbiji ubili više od 40 žena. Lično ću se angažovati na pomoći ženama koje su se sklonile od nasilja u sigurne kuće. I opet o manje i više racionalnim stvarima, poput povećanja referentne kamatne stope na 4%. Sedmo povećanje od početka godine. Trilaterala s početka nedelje prebacila se u četvrtak sa vrha države na ministarstva. Preti nam nova migrantska kriza, kažu ministri Srbije, Mađarske i Austrije. U Centru za socijalni rad u Vršcu bilo je propusta, prvi su rezultati nadzora, ali ko je i šta pogrešio morat ćemo još malo da pričekamo. U međuvremenu, protest Vršćana ispred Centra za socijalni rad i Osnovnog suda sa zahtevom da se pronađu odgovorni. A u Beogradu podignuta optužnica protiv Darka Šarića i još 14 članova organizovane kriminalne grupe zbog teških krivičnih dela. A u subotu još jedan, nazovi racionalni predlog. Kosovo Ujedinjene nacije, Srbija u EU. Cela ideja u stvari se zasniva na tome da ovako ili onako, dakle bez našeg priznanja, ne bismo mi morali, ne bismo mi bili dodatno ponižavani i primoravani da formalno priznamo Kosovo, ali bi bilo važno da se mi ne bunimo i da damo jasan signal svima da smo saglasni sa članstvom Kosova u Ujedinjenim nacijama. Dok sam predsednik, bar u tom jednom delu
izvršne vlasti neće postojati volja za prihvatanjem nezavisnosti Kosova i članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Mama, mama, eno ga Đoković, oteraj ga. Moglo bi da se čuje u skorijoj budućnosti. A kada vam dete to dovikne, ne misli ono na ovog Đokovića. Već na ovog, Duvalios Đokovici. Ja. Kažu naučnici koji su Bubi nadenuli ime po srpskom teniseru, deli sa Novakom brzinu, snagu, elastičnost, istrajnost i sposobnost da opstoje u surovim okruženjima. Opasan neki mali. Nema šta. A koji su događaji u Srbiji obeležili nedelju za nama, pitamo kao i uvek kolege, novinare Tanjuga. Ovo što se dogodilo u Vrsu, dakle, kada je otac ubio ćerkicu staru 2 godine, i ne samo taj događaj koji sam po sebi jeziv, ali više ono što zabrinjava je da je tu negde otprilike zakazao ceo sistem. Trovanje pečurkama u Šapcu, 12 ljudi je otrovano zbog toga što su kupili namirnice na pijaci od neproverene prodavačice. Prodavačica jeste uhapšena, ali mislim da je ovo još jedan pokazatelj da svi moramo nekako da se zapitamo od koga kupujemo, šta kupujemo i da li je to što kupujemo ispravno. Ubistvo koje se desilo prošle nedelje u Vršcu, gde je otac ubio 2-godišnje dete, tako da smo svedočili ponovo da su institucije očigledno zakazale, ali ono što bih dodala je da se i postavlja pitanje i volela bih da se o tome razgovara, koliki je uticaj medija. Sve vreme se govori da nasilja nema više nego su žene osnaženije da ga prijave, što zapravo jeste nekim delom tačno, ali s druge strane postoji mnogo slučajeva gde su žene, nažalost, prijavljivale nasilje, obraćale se nadležnim organima, međutim, ništa se nije desilo. I onda na kraju imamo, da najblaže kažemo, neželjeni epilog. Pobede Crvene zvezde i Partizana, poslednje koje su ostvarili, Zvezda je bila ubedljiva protiv Ferencvaroša sa 4-1, Partizan je upisao veoma dobru i zrelu igru u trijumfu Kelnu sa 0-1. Ja na mestu prezentera sam u trenutku dok su išle regularne vesti dobio od urednika informaciju da imamo najnoviju vest i to je bilo upravo ta da je otkriveno da je čovjek ubio svoje 2-godišnje dete. Prvo je strašno kad uopšte mora se saopštiti javnosti, a onda je strašno kada smo svesni da to nije ni prvi, a nažalost vjerojatno ni posljednji put. Ono što se dogodilo u Vršcu u utorak kada je otac ubio 2-godišnje dete i ceo taj splet okolnosti da je njemu zabranjen pristup, da je majka prijavila nasilje, da je njemu zabranjen pristup, da je on opet dobio starateljstvo nad detetom, pravo da ga viđa bez ičijeg nadzora, da je uradio to što je uradio i da onda posle toga neko na internetu napiše što je ubio dete, što nije ubio ženu. Gledate Dan po dan. Nasilje u porodici je ponašanje kojim jedan član porodice ugrožava telesni integritet, duševno zdravlje ili spokojstvo drugog člana porodice. Ovako glasi definicija i veoma je važno dobro je razumeti. Ne pamtim da se javnost toliko uznemirila, ujedinila i ne pamtim odavno tolike reakcije, pa evo čak imamo i reakcije patrijarha kao na slučaj oca koji je udavio svoju 2-godišnju ćerku. Ministarka Mihajlović je takođe reagovala, navodi da se jasno vide propusti Centra za socijalni rad. Bio je nasilan u braku, ranije kažnjavan, supruzi sa kojim je bio u procesu razvoda poslao je pismo i epilog svi znamo. Pa ipak ovom čoveku dozvoljeno je da dete viđa bez nadzora i pored upozorenja majke. Iako porodične odnose moramo pre svega sami da uredimo, kada nastupe problemi, pomoć institucija je neophodna. Ko je sve ovde zakazao? Zbog čega se majci nije verovalo? Ko je kriv što je 2-godišnje dete svire postradalo od strane onoga ko se zvao upravo porodicom? Moje gošće danas su Vesna Stanović, ona je koordinatorka Sigurne kuće. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste gošće emisije Dan po dan. Sa nama je Radmila Vujić-Bojović, psiholog. I važno mi je da napomenem neko ko ima 25 godina iskustva rada u sistemu socijalne zaštite. Radmila, hvala i vama što ste moja gošća danas. Dakle, ovo su situacije na koje naravno niko ne može da ostane imun. Mislim da se ove nedelje
Složit ćete se, svi pomalo osjećamo kao da smo izgubili nekog svog. Vesna, od vas ću da počnem. Mi se dugo poznajemo i dugo dolazite kod mene i nažalost ovako nekim povodima tužnim da kažem. Nažalost, da. Ovo nije situacija koja je vama strana, ovo sve što se nažalost dogodilo, ali kada je dete žrtva, onda se to nekako, smem da kažem, duplo teže podnese. Naravno smete i naravno da ova situacija nije samo meni da nije strana svima nama. Mm-hmm. Setimo se onog slučaja pred Centrom socijalne rad Rakovica od pre nekoliko godina, kad je otac ubio svog sina pa posle toga ubio njegovu majku. Ili da se setimo još 2005. kad je mala Katarina stradala u šumi na Zvezdari zato što je ljubavnik njene majke nju silovo pa ubio posle toga. Imala je 3 godine. Prema tome, nažalost, ovo nije nešto novo što mi do sada nismo čuli, ali svaki put mi ostanemo bez teksta. Ja prosto mislim da cela Srbija i svi ljudi koji imaju odnosa, verujem da većina ima ili 99% prema deci, ne mogu da budu ravnodušni na ovako nešto. Ovo je nešto što je bez presedana. Ja, znate, danima sam u ovoj priči, slušam i čitam i pratim i govorila sam na raznim televizijama. Ne usatim oca koji je mogao svojim rukama da udavi svoje dete i da gleda kako mu se dete davi. Pa to je posebno nešto što, znači, mi kao narod, kao pojedinci, kao čovek, kao majka, ja to jednostavno ne mogu da razumem. Jel ovaj čin možemo da okarakterišemo kao monstruozan? Možemo svakako, pretpostavljamo. Znate kako, ovo je jedan strašan zločin, mislim, koji je sasvim izvesno proizvod jedne ozbiljne patologije koja je postojala kod tog čoveka, koja je bila vidljiva ili manje vidljiva u određenim trenucima. Vi imate protivurečne informacije, ali sasvim izvesno da osoba koja je u stanju da ovako nešto učini na ovakav način, ne može se smatrati osobom koja je u mentalnom zdravlju, ako hoćete. Nije ovo slučaj koji nije, kako da kažem, koji se nikada nigde nije desio. Ali mislim i u svetu, to je poznato kao neka vrsta proširenog samoubistva. On je verovatno došao u neko granično stanje gdje je on mislio da za njega života više nema, pa onda vodi sa sobom nekoga koga smatra da je njegov deo. Da je njegov. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost, koja je vrlo verovatna također, da se on na neki način time svetio toj majci zato što ga je ostavila, zato što je odlučila da se razvede. Mislim, to su strašno poremećene i užasno bolesne stvari. Ne bih da propustim ovaj moment koji ste sada rekli, i to nas uvodi u ono sledeće poglavlje. Vesna je neko ko stalno apeluje, prijavite nasilje, napustite nasilnika koliko god da vam bezizlazno situacija deluje. Pomozite sebi, pa ova žena je to uradila. Da, i šta je dobila? Ništa faktički. Znate zašto? Što naravno ja sam neko i Radmila je neko ko će uvek da kaže prijavite nasilnika, prijavite nasilje. To je jedini način da iz nasilja izađeš ako to prijaviš i učiniš neki korak da se to prekine. Međutim, tu nije kraj. Šta se dešava kad ona prijavi nasilje? To je sad ova priča o kojoj smo mi sada. Znači, ona je nasilje prijavila, njemu je, koliko ja znam, izrečena mera, koliko znam i štampe. Jeste, zabrana prilaska. Znači, izrečena mu je mera, zabrana prilaska i on je upućen valjda na veštačenje. Njoj, ne detetu, nego njoj. Jer on je navodno bio jako dobar otac. Ja ono, opet što sam pročitala, ne znam koji iz opštine gde on radio, Vršac, je izjavio kako je mnogo volestilo dete i bio mnogo dobar otac. On je u suštini se svetio njoj, jer navodno je dete njega zvalo 10 minuta pre tog strašnog događaja, nju je zvalo i rekla, mama dođe ovamo, ovde je mnogo lepo. Kad je mama odbila da dođe, on je krenuo verovato da bi je povredio, otprilike ti nećeš, to je sad da vidiš. Ali verovato je zapravo otac zvao, a ne dete, dete je imalo 2 godine, 2,5 godine. Pa navodno je dete zvalo, sad da li je dete ili nije, sad to je dete koje je imalo nešto između 2 i 3 godine, da li je bila
mislim, ja da. Mislim da je mogla to sad, da u tom uzrastu, ali sad ne ulazim ono da, što ne znam, da nego znam to samo iz novina. Ne, ali činjenica jeste da je u pitanju vrlo kompleksna jeli, i porodična situacija, vrlo poremećeni odnosi i po, moj stav je inače da kada imate nasilje prema ženi, iako dete nije direktna žrtva, dete je indirektna žrtva tog čina. I uvek je žrtva. I uvek je žrtva. Zato što na ovaj ili onaj način. Na ovaj ili onaj način. Zato, znači, da stavimo, da, kako kažemo, ovo je drastično, ovo je strašno i potpuno van svakog okvira. Ali čak i kada se radi, da kažemo, o običnom nasilju, ako što možemo tako nešto kažemo, deca koja odrastaju u atmosferi nasilja, su ugrožena deca. Ja, da li ovaj sistem naš to prepoznaje? On ima kapaciteta da to prepozna. Moj stav, profesionalni stav, je da kada izričete mere zaštite, zabranu prilaska, mere zaštite od nasilja, koja je zabrana prilaska, to mora biti i ženi i detetu. Ovaj čovjek nije bio slučajni nasilnik. Ako čitate opise nasilja koje je taj čovjek, za koje je osuđen, znači protiv njega jeste vođen krivični postupak, on je bio vrlo ozbiljan nasilnik. Znači i fizički i psihički i progonio je, kontrolisao je, to su ozbiljni oblici nasilja. On je u mnogo navrata pretio. Tako da, to je sve opisano i u sudskom spisu. Dobro, međutim, mi možemo danas da zaista podvučemo crtu i vrlo odgovorno, evo sad u ovoj emisiji, kažemo ko je kriv. Pa nije to tako prosto. Da vam kažem, ja mislim, očigledno da sistem ima jako mnogo, kako da kažem, spornih tačaka gde se neke stvari ne odrađuju kako treba. Pazite, ona je ostavila, izašla i ostavila nasilnika, od aprila ne žive zajedno. Njemu je najpre bila izrečena, koliko sam ja upoznata, hitna mera po zakonu o sprečavanju i onda je ušlo se u krivični postupak. Krivični postupak podrazumeva sud, tužilaštvo, veštačenje. Da li vi znate koliko se retko izriče mera bezbednosti i obaveznog lečenja? To nije tako česta pojava. Ovom čoveku je izrečeno. A niko se nije pozabavio time, čekaj, a da li je bezbedno da taj čovek koji još nije započeo to obavezno lečenje koje mu je naloženo, da li je bezbedno da uopšte ima kontakt sa detetom? I to bez nadzora. Bez ikakvog nadzora. Znači, samo on i dete. Da. Centar za socijalni rad u Vršcu je, da kažem, izdao jedno saopštenje. Posle ćemo malo proći kroz neke tačke, ali je negde podvukao da je izrečena ta mera zabrane prilaska i tako dalje, te da je time sprečeno nasilje koje je vršio nad svojom ženom. I upravo ovo što ste malo čas rekli, niko ne podrazumeva ili možda ne razmišlja o detetu, a kažete sistem ima kapacitet. Vesna, sada ovo je sad ne znam koji po redu tačno slučaj da je i dete stradalo, vi to bolje znate od mene. Je li sad ovo kap koja je prelila čašu? Je li sad zaista mislite? Evo imali smo reakciju patrijarha, reakciju poverenice, reakciju ministarke Mihajlović, zaštitnik građana Pašalić je poslao inspekciju, pokrajinski sekretarijat se uzdrmao, nadzor je dalje u toku, sutra ćemo dobiti jedno detaljno saopštenje, jedan izveštaj. Je li mislite da će sada nešto da se promeni? Ili mislite na žalost? Prvo ste mi pitali da li je ovo prelilo čašu, ja mislim da jeste i da smo svi negde došli u situaciju da se pitamo dok li više. Jer nasilje nad, evo, ja sad da samo pomenem, 24 žene je ubijeno od nove godine u Srbiji. O tome niko malte ne i ne priča. Znači, još jedno dete, to je 25 ugubno. Prema tome, to su strašni brojevi, tek je oktobar mesec. I mi stalno pričamo o tome i naravno ništa se ne dešava. Prema tome, znate, ja sam neko ko radi konkretne stvari i meni samo saopštenje ništa ne znači. Meni znači da svi ti koji su izdali ta razna saopštenja, između ostalog, urade nešto što oni mogu imajući u vidu funkcije i ono što oni rade i njihove mogućnosti da pomognu tim ženama. Dajte da uradimo nešto konkretno, da vidimo šta će se promeniti posle ovog slučaja ili ćemo posle nekoliko dana da gledamo da se nešto drugo desilo i da se maltene ovaj predmet zaboravi. Što je po meni nedopustivo.
nedopustivo. Jer mi ne možemo tako, mi to radimo iz godinu u godinu. Ja godinama ovo radim, vi to znate. Je li vas neko pozvao na neki sastanak sada ovih dana? Ne, niko me nije pozvao na sastanak. Pozvali su me jedino razne televizije. Eto, to je to. Ali to opet je to samo poruka koja se prenosi. Da, ali ništa konkretno nije urađeno. Nama medijima je preporučeno od strane raznih institucija da i itekako, sa čim se apsolutno slažem, ali čisto hoću da podvučem, i itekako vodimo računa o tome na koji način govorimo o ovom slučaju, da naravno biramo reči i tako dalje, da ne izvlačimo neke paušalne zaključke, i sigurna sam da postoji i neka odgovornost medija. Imamo sa jedne strane pritužbe kada govorimo o svim slučajevima, vi evo kažete ne govori se dovoljno, zaboravi se slučaj za 3 dana, yes. Imamo pritužbe kada govorimo, mislim, šta da radimo, evo ja vas pitam, da li ste bili na nekom sastanku, da li vas je neko pozvao? Ne. Patrijarh Porfirije je rekao da će pomagati sigurne kuće, jeste o tome nešto detaljnije čuli? Ne, Patrijarh na žalost je to rekao, to sam videla, ali do sada nama Pravoslavna crkva nikad ništa nije pomogla. Znači, nije pomogla sigurnim kućama, ja govorim o Beogradu. Ne znam da li u drugim gradovima, pošto sigurne kuće postoje u mnogim gradovima u Srbiji. Dakle. Prema tome to ne znam, ali sa druge strane, ja opet kažem, meni samo to da će se uraditi, da će se, ne znam, ovo učiniti, ono učiniti, da će, ne znači ništa. Dajte jednu konkretnu stvar da uradimo, pa da kažemo super, ajmo sad dalje. Jer ovako to ostaje mrtvo slovo na papiru. A šta je konkretna stvar sada, evo, vi da se pitate onako... Da ja mogu, da, šta mislite, da ja mogu da odlučujem? Šta bih odmah uradila? Odmah. Za mene bi određene institucije stvarno morale da dobiju neki, da ne kažem edukacije, ali mi moramo da znamo da ako stigne prijava od žene koja trpi nasilje, njoj mora da se veruje. Institucije tipa policije, centri, tužilaštva moraju da reaguju odmah. Jer mi znamo da za raznorazne slučaje da su žene prijavljivale godinama i ništa nije urađeno. Nego se to je završavalo nečijim fiokama. Dajte nam imena tih ljudi u čijim to fiokama završava. Eto za početak. Da vidimo ko su ti ljudi, jer ovako, znate, ostavi fioci i misli, ma daj, oni se sad svađaju, sutra će da šete ruku pod ruku. I to se tako ponavlja. Oni će se pomiriti, a ja ću, ne znam šta, da budem kriv ili ne budem kriv. E, zbog takvog načina razmišljanja, nažalost, dolazim u situacije o kojima sam već pričala, mi sad samo zbrajamo žene koje su nastradale. Znači, naš zadatak je da brojimo nastradale žene, da se to svi šokiramo, ovo jeste slučaj koji šokira potpuno javnost, ali definitivno mi nemamo konkretan primjer. Evo, sad ćemo da krenemo ovako. Pa dajte da nabrojimo šta je to ovako. A šta je bilo nakon, vi ste gostovali kod mene kada su bilo na dva, to su bilo dva slučaja ubistva ispred Centra za socijalni rad Rakovica i Novi Beograd. Jeste, tako, jel... Šta se tu na kraju desilo? Pa evo, to sad mogu da pitam i ja vas. Ja sad evo preispitujem. Nije, dobro, nije, tada je posle toga je donet zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Jeste, i sad je smenjena direktorka gradskog centra. Eto, ako je to nešto. Da, to jeste, mislim, ali... A kako je to zakon? Hoćete samo malo, Radmila, da nam... Zakon o sprečavanju, pa to je zakon koji je stupio na snagu 2017. Ja mislim, u junu mesecu 2017. godine, koji dozvoljava policijskom službeniku koji izađe na teren po prijavi za nasilje da po proceni situacije izrekne nešto što se zove hitna mera. Hitna mera na 48 sati koja se može produžiti na još 30 dana gde se nasilnik udaljava sa mesta događaja i gde mu se zabranjuje prilazak i kontaktiranje žrtvi. 48 sati, odnosno 30 dana. E sad, vrlo je važno dobro proceniti rizik, i to je ono gde mi godinama već nešto se dešava, nešto, procena rizika je vrlo kompleksna, složena. Ali vidite što vam upadam u reč, ali ako mi imamo ovakvog jednog, evo kako smo sad opisali ovog oca, i druge, gde kažete druge osobe, nasilnike, gde je prisutna patologija, prosto u redu izreći će se ta mera zabrane prilaska. Ko nam garantuje da će to biti poštovano? Nema garancije.
Ko vodi računa o toj ženi? O tome se radi, nema garancije. O tome se tu i radi. Pazite, izvinite, jer taj nasilnik koji bude udaljen iz stana ili kući ili bude u pritvoru određeno vreme, njegov beš će samo da raste. On će da izađe iz toga da se ponovo vrati u istu porodicu koja je činio nasilje. Njega niko dalje ne kontroliše. Mi nemamo to pitanje rešeno. Jer nama se žene uglavnom javljaju, znate, čula sam od nekih svojih izvora da će on, na primjer, u ponedjeljak da izađe iz zatvora. Jel mogu da dođe kod vas u sigurnu kuću? Jel to rešenje? E pa nije rešenje. Prema tome, to nije pitanje koje je rešeno, da neki način kažem, trajno, dobro sad pitanje šta je trajno uopšte, ali da na neki način damo sigurnost toj ženi da ne može ponovo da pravi problem. Ili izrečena mera zabrane, prilaska, imate jedan veliki broj nasilnika koji tu meru prekrši. Da li je odgovaraju jedan zbog toga? Ja koliko znam nije. Ja znam da jeste. Ukoliko recimo osoba koja je izrečena hitna mera prekrši te hitne mere, on ide 60 dana u zatvor. Ali i odatle izlazi u nekom trenutku ukoliko se nešto sa njim ne desi da na neki način promeni svoj način razmišljanja, a to se jako retko dešava. Da promeni svoj način razmišljanja. I svoje ponašanje i svoje uverenja i to što misli da je žena njegov posed, da može s njom da radi šta hoće, da je dete njegov produžetak. To je sporno. I što misli da mu je žena kriva što ga je prijavila i onda on se vraća i njoj se sveti na ovaj ili onaj način. Jer on ju vidi kao krivca. To produbljuje agresiju, to hoćete da kažete. To produbljuje agresiju. Pa naravno. Da vam kažem, hitne mere i ovaj zakon o sprečavanju ima smisla za nasilje umerenog intenziteta. To ima smisla tamo gde su u pitanju ljudi koji zaziru od kazne, kojima to nešto znači. Čovek koji je spreman da ubije sopstveno dete, za njega kazne nema. Razumete, on to ne vidi kao koncept. Znači, njega je trebalo drugačije proceniti. Pa mislim, ako je veštačen, onda je taj neki veštak trebalo da kaže, oj, čovek je opasan, on ne može biti na ulici, ne može biti među ljudima. Da, da. Ono što je još, on nije opasan za opštu populaciju, vi vidite da je on funkcionisao, da je radio, da je bio, kako da kažem, cenjen član zajednice, vrlo ga hvale. Na poslu i tako dalje. I to je jako interesantan moment. Završite misao, pa ću da pitam, da ne zaboravimo. Ali je on u kući pretvarao se u nešto potpuno drugo. Zato što, i to je ključ priče o nasilju, nije svako kad te neko gurne, nije svaki kontakt nasilje. Nasilje kad postoji zloupotreba moći, kad postoji kontrola, kad postoji ugnjetavanje, potčinjavanje, poništavanje drugog ljudskog bića. Evo, pročitali smo na početku definiciju i rekla sam, strašno je važno da je dobro razumemo. I ja mislim da kada mi, recimo, to je nešto što se dosta često dešava. Ima jako mnogo raznih prijava i onda u celom tom, u tom velikom broju nije jednostavno prepoznati ovo što ima fatalni kapacitet, da neko može stvarno da, mislim, bukvalno strada, a pogotovo, mislim, nedužno dete. Radili ste 25 godina u sistemu socijalne zaštite, jel možete da nam kažete, jel svaki slučaj ovako tretiran? Jel se svaka osoba, jel potrebno da se svaka osoba, mislim, jel to sad u stvari nešto što uviđamo kao neophodnost? Znate kako, ne može, to je i teorijski i praktično nemoguće uraditi. Ne možete vi svakog veštačiti. Mi nemamo taj kapacitet. Pazite, vi imate situaciju da radnici u centrima za socijalni rad nisu veštaci. Oni su samo stručni radnici. Da, da. U centrima za socijalni rad vi nemate psihijatre. Ne postoji ta vrsta zaposlenih ljudi. Dobro, jel treba da postoji? Pa mislim, znate kako, nijedan psihijatar neće doći u sistem socijalne zaštite. To je medicinski sistem. Znate, oni će, to je potpuno, ali možda... Ali očigledno da postoji potreba. A postoji, možda ta intersektorska saradnja, i mi kad pričamo o nasilju, mi zaista to ističemo. Možda ta saradnja prosto mora biti bolja, mora biti efikasnija, mora biti nekako jednostavnija i učinkovitija, znate. Ali mislim,
Ne može se svako veštačiti, ali dobro bi bilo da može da se napravi dobra trijaža gde je neko koga stvarno treba veštačiti i koga treba kontrolisati. Da. Malo čas je Vesna govorila o tome da žene prijavljuju u Centru za socijalni rad razno razne slučaje i tako dalje. Zbog čega Centri za socijalni rad, to je pitanje za obe, onda često ili selektivno, ako mogu da se osmelim, da tako kažem, imaju sluha. Da li se Vesna možda susrećete i sa ženama koje, kako bih ja to sada rekla, a da ne upotrebim neku reč. Teško. Da, sad upravo biram reči pa mi ne polazi za rukom. Ali jel postoje neke manipulacije od strane žena? Jel postoji toga? Jel bilo nekih lažnih prijava koje su se u stvari na kraju tako ispostavile? Ne. Pa da je Centar za socijalni rad, hajde da pričamo, iz tog ugla stvorio neki gard pa rekao, dobro, ne mogu sada na svaki poziv, na svaku pritužbu baš da reagujem sveobuhvatno. Ne. Je li ima toga? Ne. Ja takvu informaciju, odnosno takvo iskustvo nemam. Evo iskustvo, bolje reći. Nemam, jer žene koje dođu kod nasilja, koje su prijavile nasilje, to su žene koje su već dugo u nasilju i koje ozbiljno razmišljaju da li da ga prijave. Žene u Srbiji teško prijavljaju nasilje, to moramo da znamo. E sad, o tim manipulacijama ja često slušam sa druge strane. Recimo, da li je policija u pitanju tužilaštva, da postoje žene koje manipulišu upravo da bi dobile ono što im ne pripada, recimo stan, da bi njega iselili itd. Ja o tome nemam informaciju nikakvu, nemam uvid. Kod nas dolaze žene sa decom ili naravno bez dece koje su žrtve nasilja i koje dovedu decu da bi se na neki način spasile. Da li su one prebijene, pretučene, dovodi ih policija, šalju ih centri za socijalni rad u sigurnu kuću ili su to žene koje su izbačene iz kuće ili stana pa spavaju u dvorištu ili iza zgrade da ih neko ne vidi i tako dalje, to je drugo. Ali to nisu žene koje manipulišu sa tim da li su žrtve ili nisu. Koliko trenutno imate? Ja nisam dobar sagovornik na tu temu. Jer nemam to iskustvo. Dobro, to je jako važno da naglasimo. Upravo zbog ovoga što ste vi naveli. Slušamo i takve neke priče. Drugo, ne samo to, nego zbog toga što mi inače govorimo o tome kako se nasilje u Srbiji teško prijavljuje. Znači, svi znamo da se žene teško prijavljuju nasilje, da se o nasilju teško govori, da su žene plaše da prijave nasilje, da ih sramota da prijave nasilje i to je 100 puta ponovljeno. A je li se to vezano ništa ne menja na bolje? Pa možda sad možemo da kažemo sad posle ovakvih situacija dobijamo recimo 2 žene za sigurnu kuću sa decom nedeljno. Ali to opet nije neki tako krupan pomak da bi mi sad rekli, pa sad situacija je potpuno drugačija. Još uvek nije. Vidjet ćemo u narednom periodu. Koliko imate trenutno žena? Pa mi sad imamo neke ograničenja vezano za to što mi smo potpisali javnu nabavku sa gradom Beogradu koji nas finansira i sad možemo da primimo žene samo iz Beograda i taj broj mora da bude ograničen prema licencama koje imaju zaposlene i to je sad nešto što je ograničeno vremenski, ali suštinski mi uvek imamo pune sigurne kuće i mi uvek imamo pune i kuće i žene i dece, jer to su situacije koje su nažalost vrlo prisutne u ovom gradu. U gradu, a da ne govorimo o Srbiji. O Srbiji bolje da ne pominjem šta se dešava. Jel postoji neko vremensko ograničenje koliko žena zajedno sa detetom ili decom? Predlog je da bude 6 meseci, ali imamo žene koje borave kod nas i preko godinu dana. Znači, procenjuje se njihova bezbednost. Ako je žena nebezbedna, ako ženi preti preko trećih lica da će ubiti kad izađe iz sigurne kuće, da će ovo ili ono da uradi, mi sigurno nećemo pustiti. Ona ostaje kod nas dok god se ne stvore uslovi da ona može bude bezbedna. E ti uslovi, evo, nekako hoću da polako zaokružujemo priču. To je ono sa čim posle žena mora da živi. Dakle, o tome smo pričale na početku i evo sad smo opet došle do toga. Dakle, uvek je to najvažnije pitanje šta posle. Provešćete ih godinu i po, dozvolit ćete joj vi zbog realne opasnosti da to bude zapravo i koliko god, ja verujem. Ali šta onda? I da li se i na taj način produbljuje agresija kod partnera, supružnika? Dakle, jel sistem tu nešto može? I da li postoji, Radmila, neki svetli primer u Evropi, svetu, neka država koja to odlično
koje nasilje nad ženama odlično suzbija, koje o ženama... Mislim, postoje razvijene zemlje koje imaju naravno i veće i mogućnosti i mislim, na kraju krajeva i mi smo sarađivali i sa Švedskom i sa Norveškom, mislim, to nisu... Pazite, nasilje će uvek biti. Ne možemo mi imati iluziju da se tako nešto može iskoreniti potpuno. Ali je vrlo važno da se to minimizira, da se smanji, da to ne bude pravilo. I da ne bude kovno, da ne bude sa fatalnim ishodom. I da ne bude, naravno, tog intenziteta i tog kvaliteta da stvarno ovaj značajno ugrožava. Mislim da je to još jedan od zadataka koji sistemski mora da se reši. Kako da se žene koje izađu iz nasilne zajednice, kako da se podrže po pitanju osposobljavanja, zapošljavanja. Znate, vi kad izađete iz jednog domaćinstva gde uglavnom su to žene koje zarađuju manje ili ne zarađuju uopšte. To su žene koje vode sa sobom decu koju treba nekako izdržavati. Mislim, ne mogu deca živjeti od vazduha. Dakle, sistemski čini mi se da u tom domenu, u domenu osnaživanja žena, ne samo za prijavljivanje, nego i za zauzimanje neke pozicije aktivne u životu, mislim da tu dosta još mora da se uradi i mislim da tu nije urađeno dovoljno. Da, moja rečenica sa početka, zapravo iz uvoda, je rečenica iz porodičnog prava, prva godina pravnog fakulteta, gde kaže, eto ja ću malo parafrazirati, da porodične odnose ne može i nikada nije uređivao zakon porodične odnose. Mislim, to je, ja pretpostavljam, složenja velika istina. Da. Na kraju uređujemo sami. Te žene koje dolaze kod Vesne u sigurnu kuću i u druge sigurne kuće širom Srbije, jel smem da kažem da verovatno pripadaju ženama koje možda nemaju ni novčanu sigurnost, ni možda toliku podršku porodice. Dobar broj nema, ali imaju oni koji imaju. Koji broj žena, Radmila, uzme stvari u svoje ruke, u smislu to možda su neke i žene na položajima koje trpe nasilje i na kraju upravo se vrate ovome. Svoje porodične odnose, problem sa nasilnikom u porodici reše same bez uplitanja sistema u to. Da, kažem nešto, sada je teorijski i praktično, kao što rekao malo pre, nemoguće da se sistem ne uplete, zato što trenutkom prijave i policija i Centar za socijalni rad i tužilaštvo bivaju informisani. Takođe, po zakonu o sprečavanju nasilja postoje ti neki koordinacioni timovi koji se sastoje upravo od ovih javnih službi, koji su dužni da na nedeljnom nivou razmatraju sve novo prijavljene slučaje i da donose predloge šta se sve može uraditi na zaštiti određenih žrtava. I to je takođe nešto što bi trebalo prosto razmotriti kada se govori o konkretnom slučaju koji je bio povod za današnji razgovor. Mislim, da li je neko stvarno napravio stvarnu i pravu procenu rizika u tom trenutku? Znači, ja prosto hoću samo da kažem da naravno da je bolje kada imate posao, kada imate, najvažnije je da imate podršku porodici. Ono što sam ja videla... A to veliki broj žena nema. To veliki broj žena nema, zato što kod nas je još uvek taj tradicionalni patriarhalni model u kome kad se udaš i pređeš u drugu kuću, ti pripadaš tamo, više ne pripadaš ovde. Tuđa sreća, žena je tuđa sreća. Mislim da je taj deo za mene najosetljiviji i najvažniji. To je taj mentalitet, ti stavovi, ti vrednosti uverenja i kod muškaraca i kod žena o tome šta je u redu, šta može, šta ne može, dokle to sve ide. Evo sada vidimo dokle ide. Mislim, može da ide strašno daleko i da bude užasno fatalno. Ali verujte mi, opšta populacija je vrlo nekako neosvešćena, čini mi se. Iako nekako kao da imamo drugačiji, stičemo utisak. Ali na kraju, kada govorite sa ljudima, kada razgovarate, strašno se mnogo vraća na taj neki tradicionalni model koji podrazumeva da žena tu baš nema mnogo šta da se pita i da
treba samo da podnosi ono što joj se servira. Tako da je izuzetno važno i o tome misliti i o tome razmišljati i od najranijeg uzrasta vaspitavati i male dečake i male devojčice da ne treba tako da se funkcioniš. Da, možda neki predmet prevencija nasilja, nešto u školama, sad ne znam, evo dobijam neke ideje u trenutku. Da, i o tome se i pričalo. Da, i o tome se i pričalo. Godinama se već priča, ništa nije urađeno, da se krene od vrtića i tako dalje. Međutim, koliko ja znam, ništa. I ono što je Radmila rekla, mnogo je važno da mi decu u porodici vaspitamo. Ja mislim da ono što one stiču u porodici nigde ne mogu da steknu. Bez obzira i na školu i na vrtići, na ne znam, vaškolske aktivnosti. To što poneseš iz kuće, to te obeleži za ceo život. I ta deca kad gledaju nasilje, oni su svi žrtve nasilja i oni se tako i ponašaju kasnije u svojim životima. Uglavnom je to naučeno ponašanje. Uglavnom je to tako. I onda to traje. I to traje i to se teško iskorenjuje. I naravno, taj patrijarhalni model o kojem mi pričamo, to je posebna priča. Meni je žao što se ovde, kad mi pričamo, uglavnom priča o Beogradu. A šta je sa ostalim krajevima u Srbiji? Koliko tek tamo ima nasilja i koliko ima žena koje su potpuno diskriminisane? Znate, u jednoj porodici gde je žena, kako se kaže, dovedena, mlada, ona se apsolutno ništa ne piti. Kad progovori njoj se kaže ti ćuti, ti ništa ne znaš ili šta ti znaš, nemoj da se mešaš. Znači, tako rastu, tako one kasnije, nažalost, pitaju svoje devojčice, svoju malu žensku decu, a dečake opet isto kao i otac, ti ćuti, šta ti znaš. I to se, nažalost, prenosi do najstarijih godina i trpi. Evo, čekamo sutra da vidimo izveštaj i saopštenje zapravo pokrajinskog sekretarijata, pa ćemo da vidimo šta tu piše i ja se nadam da naredni put kada se budemo videli će naša tema biti kako je sistem napredovao, kako se promenilo to i to, kako su sada žene nekako zaštićenije i kako konačno ovaj svet generalno ide u nekom boljem pravcu. To nam, evo, želim svima. Mnogo vam hvala što ste bile moje gošće danas. Hvala i mi želimo to što ste vi rekli, ali mislim da ste veliki optimist. Hvala vam. Da, ajde. Hvala vam mnogo još jednom. Od uvek se znalo, dva pobednika ne mogu biti. I Dodik i Jelena Trivić proglasili su svoje pobede. Kakav će biti epilog, još čekamo. Vladimir Zelenski potpisao je ove nedelje ukaz o nemogućnosti pregovora sa Rusijom, a Elon Musk umešao je prste i pokušao da ponudi rešenje za aktuelni sukob. U četvrtak u Pragu, prvi samit Evropske političke zajednice, 44 zemlje, među kojima je i Srbija. Pritisci iz Zagreba, ali i odlaganje odluke o nafti za 1. decembar samo su neki od najupečatljivijih momenata ovog samita. I ovo je svet dan po dan. Završili se izbori u BiH. Kod Bošnjaka poraz Izetbegović. Teško je bilo i očekiva da se da nadjačati 11 ujedinjenih stranaka. Da ih je recimo bilo 9, ne bi bilo dovoljno. Dakle, ja bi sam nadjačao 9 ili 10, ali 11 je pak bilo previše. Kod Hrvata pobednik Željko Komšić, a kod Srba Željka Cvijanović. Ali kada je reč o Republici Srpskoj, stvari nisu tako jednostavne. Zavisi do duše koga pitate. Ovo je bila pobjeda naroda. Ponosan sam što sam bio kandidat i što sam sada evo potvrđeno i predsjednik Republike Srpske. Sečemo malo Bugarima gde su pak stvari jasnije, jer se na vlast vraća bivši premijer Bojko Borisov. Možemo da obećamo da ćemo se svakodnevno boriti kako bismo održali obećanja koje smo dali. Potpuno smo uvereni da je moguće postizanje nulte korupcije, a sve u nameri kako bi narod bugarski bio bogatiji. I da se vratimo sada na Srpsku, gde Trivić tvrdi da tu baš i nisu čista posla. Tačka preokreta. U jednom momentu desila se u noći, kada je i CIK saopštio da još uvijek nisu jasni rezultati za predsjednika Republike, jer birački odbori nisu na vrijeme dostavili rezultate u sistem. Do sumnje je, kažu, došlo i kada su rezultati pokazali da Trivić nije osvojila ni jedan glas u svom rodnom selu.
a u Rusiji izglasana ratifikacija ugovora o prijemu 4 ukrajinske oblasti u sastav Rusije. Tako su stanovnici Donjecke, Luganske, Heronske i Zaporoške oblasti izvanično postali ruski državljani. Stanovnici Donjecke i Luganske republike, kao i Zaporoške i Hersonske oblasti, sada s pravom postaju deo Ruske federacije. Dugo, moramo priznati, Elon Musk nije bio u žiži interesovanja. I valjda mu je to falilo ili šta već, pošto je ove nedelje rešio da i on ima šta za reći, a po pitanju rata u Ukrajini. Ponoviti izbore aneksiranih regiona pod nadzorom Ujedinjenih nacija. Rusija odlazi ako je to volja naroda. Krim je zvanično deo Rusije, kako je i bilo od 1783. godine. Da se obezbedi vodosnabdevanje Krima, da Ukrajina ostane neutralna. Iako je za manje od 2 sata njegova tweet anketa imala više od 1.000.000 odgovora, većina se baš i nije složila sa njim. Te Musk rešio da ljudima predoči novu, na koju je dobio i nezvanog gosta. Pokušajmo onda ovako. Ljudi koji žive u Donbasu i na Krimu treba svojevoljno da odluče jesu li deo Rusije ili Ukrajine. Da li pokušavate da legitimišete pseudo-referendume koji su se dešavali pod nišanom oružja, uslovima progona, masovnih egzekucija i torture? Loš put. Ne, predlažem da se glasa pod nadzorom Ujedinjenih nacija ili izaberite svoj subjekt ili državu od najviše poverenja. Možda sličan pristup rešavanju problema na Kosovu. Zadnje pak bila ona predsjednika Ukrajine koji je diskusiju završio u svom stilu. Kakvog Elon Muska volite više? Onog koji podržava Ukrajinu, onog koji podržava Rusiju. A kada već pominjem ukrajinskog predsjednika, utorak je potpisao ukaz o nemogućnosti pregovora sa ruskim predsjednikom, kao odgovor na pripajanje ukrajinskih teritorija. Pažnju su s druge strane ove nedelje privukle rakete ne sa bojišta Ukrajini, već one ili ona ispaljena iz Severne Koreje, a preko Japana. Raketa je pala u Pacifika, prethodno je vlada Japana izdala upozorenje stanovništvu da se skloni sa ulice, dok je privremeno obustavljen i železnički saobraćaj. U proteklih nekoliko dana su 5 puta ispalili rakete. Ova serija akcija koja uporno i jednostrano eskalira provokacije preti Japanu i regionu, ali i međunarodnoj zajednici. Ubrzo je usledio i protest Sjedinjenih Država, pa i zajednička vojna vežba sa Japanom, kao odgovor na raketu Severne Koreje. Epilog, za sada, povećena odbrambena gotovost Japana. Možda napokon i malo dobrih vesti. Predsjednica Evropske komisije poručila je da bi trebalo uvesti ograničenje na cenu gasa. Uvođenje ograničenja na gas u celini je privremeno rešenje dok ne budemo razvili novi indeks cena Evropske unije koji će obezbediti bolje funkcionisanje tržišta i komisija je već počela da radi na tome. U Pragu prvi samit Evropske političke zajednice na kojem su učestvovale 44 zemlje, članice EU, ali i one koje bi da to budu. Utešna nagrada za neulazak u EU ili nova šansa? Ovo je platforma koja će nam dozvoliti da razmenimo suštinska pitanja o tome kako da se složimo o određenom broju akcija. Cilj ovog skupa je da se pošalje jedinstvena poruka evropskog kontinenta. Sada malo i o nafti, ali ne od Ursule i Evropske unije, već od domaćih regionalnih aktera, ali iz Praga. Srbija, ja sam to poručio nekoliko puta, ovakvim okolnostima ne može sjediti na dvije stolice. Ne može ona biti zemlja koja će doći ovdje razgovarati o evropskoj perspektivi, očekivati velike iskorake naprijed, a ne poštovati niti jednu sankciju prema Rusiji. Drugo, svu naftu koju Srbija treba, a želi je dovesti u Srbiju putem Jadranskog naftovoda koja će doći na Krk, može, osim Ruske. Neka, samo vi po svom, poručio je Vučić. Mi ćemo morati da se snađemo na drugi način, da platimo višu cenu i to nema velike filozofije. Što se tiče uvođenja ili neuvođenja sankcija, ponovit ću vam još jednom. Niste vi ti iz Hrvatske, ni vi, ni vaše rukovodstvo koji ćete da vodite politiku Republike Srbije. A onda vez da je odložena odluka o nafti za 1. decembar. 1-0 za Vučića. Masakar na Tajlandu. Bivši policajac upao je naoružan vatrenim oružjem i nožem u vrtić na severoistoku Tajlanda i ubio 38 ljudi, od kojih 22 dece. Nakon krvavog pira vratio se kući, gde je ubio i svoju ženu i dete, a potom izvršio samoubistvo. U Zaporožju ponovo posmatrači Međunarodne agencije za atomsku energiju. Glavna poruka od generalnog sekretara Rafaela Grosija: stav Međunarodne agencije za atomsku energiju jeste da je ovaj objekat ukrajinski. A u petak je objavljeno i ko je ove godine dobio Nobelovu nagradu za mir. Diplomatskim rečnikom, svakom po deo. Tako su dobitnici beloruski aktivista Ales Beljacki, Ruska organizacija za zaštitu ljudskih prava Memorial, ali i Ukrajinska organizacija Centar za građanske slobode.
Nije da sada nešto insinuiramo, ali nismo mogli da ne primetimo da je Nobelova nagrada za mir baš ove godine dodeljena baš na Putinov rođendan. Ruski predsjednik slavi 70. rođendan, a najbolji poklon dobio je, prema našem skromnom mišljenju, od kolege iz Belorusije. Koji ste poklon doneli Putinu, a ako nije tajna? Traktor. Koji traktor, Aleksandre Grigorijeviću? Isti onaj koji ja vozim, Belarus. Najbolji, ručno sastavljen. Sa svim dodacima? Ima ih milion, pa kako on odluči? Ponudit ću mu sejalicu, sejat ćemo žito zajedno ili nešto slično. Da pomognemo poljskom predsjedniku Dudi i premijeru Mateušu, ali i drugim Evropljanima, da ne gladuju i ne kradu hleb iz Ukrajine za siromašnije zemlje. Kamion bomba eksplodirao je na Krimskom mostu koji povezuje Krasnodarsku oblast u Rusiji sa Krimskim poluostrovom. Poginule su 3 osobe, a Putin je naredio hitnu istragu. Eksplodirao je kamion koji je zapalio 7 rezervoara goriva voza koji je saobraćao u pravcu poluostrva Krim. Kao rezultat toga, 2 automobilske sekcije su se delimično srušile. I možda Rusi ne mogu u Nemačku i možda ruski sportisti ne mogu na takmičenja ili čak i ruske mačke, ali muzika nema granice, zar ne? Pogotovo kada se dobro zalije. Dobro zali. Što bi rekli klinci? Scholz na aparati. Da čujemo koje događaje iz sveta izdvajaju novinari Tanjuga. Prvi samit Evropske političke zajednice koji je održan u Pragu, predlog francuskog predsjednika Emmanuela Macrona, još jedan mehanizam koji Evropska unija nekako želi da pokrene u nedostatku, čini se, političkog kapaciteta Evropske unije da one zemlje koje su na evropskom putu bliže nekako čvršće veže za sebe. Definitivno samit u Pragu, prve reakcije predsjednika Vučića gde se sastao sa 38 svjetskih zvaničnika sa kojima je razgovarao i da mu se nije razgovaralo sa Plenkovićem, tako da tenzije između Beograda i Zagreba su se osjetile. Prvi evropski samit evropskih zvaničnika u Pragu, kao prilika je to da se suočaju, tako da kažem, članice i Evropske unije i one koje tu nisu. Čini mi se ovaj zahtev Hrvatske da nam se zabrani uvoz ruske nafte pokazuje koliko je sve negde razjedinjeno u samoj Evropi, koliko god se oni trude da imaju jedinstven stav, vidimo da tu Hrvatska sama istupa. Ovo lansiranje raketa od strane vlasti u Severnoj Koreji nikako nije dobro i mislim da je poslednje što nam je potrebno da sve ovo eskalira tako što će se upotrebiti daleko bilo i možda i nuklearno oružje, oružje koje sadrži bojeve glave. Izjave Plenkovića koji se to zauzeo za to da Srbija ne dobija naftu, meni to izgleda kao nekako hvaljenje i dodvoravanje Evropskoj uniji, jer sticam okolnosti, znam kako stoje stvari u Hrvatskoj, gde se zna da Plenković zaista teži tim evropskim institucijama u nekom svom sledećem angažmanu. Samit u Pragu i formiranje nove evropske političke zajednice, sada to podsjeća na neke korene prve Evropske unije, ali jasno je da u svetlu ove nove krize, ili da kažemo kriza, prvenstveno pandemije, nakon toga i sukoba u Ukrajini, videli smo da Evropa, Evropska unija nije uopšte na jedinstvenom stanovištu po bilo kojim, da kažemo, kriterijumima. Gledate Dan po dan. U Pragu je održan prvi samit Evropske političke zajednice na kojem su učestvovale 44 zemlje, 27 država članica Evropske unije i 17 drugih evropskih zemalja. Samit je prema rečima predsjednika za Srbiju dobro prošao. Ono o čemu se danas najviše govori jeste pritisak iz Zagreba. Kakav je interes Hrvatske da radi protiv interesa Srbije? Može li Hrvatska zaista da utiče na Evropsku uniju? Kakve je poruke u obraćanju naciji juče poslao predsjednik? Ima li naznaka u njegovom obraćanju za promjenu politike naše zemlje? Da li je samit u Pragu zapravo savez protiv Rusije ili zamena za članstvo u Evropskoj uniji? Mnogo je pitanja, a sva ćemo danas da postavimo Dejanu Miletiću iz Centra za proučavanje globalizacije. Hvala vam što ste moj gost.
Pretpostavljam da ste pažljivo pratili i samit u Pragu i da ste juče poslušali obraćanje predsjednika Vučića, ali hajde da krenemo od ovoga. Da li zaista mislite da je ovo jedan istorijski trenutak i da je Srbija sada jasno između istoka i zapada i da ne postoji treće i da je to to, što se kaže? Dobar dan vama i vašim gledocima. Teško da ja mogu sve odgovore da dam. Mogu neke stavove, da približim gledocima ono kako ja vidim ovu situaciju. Mislim da Srbija ima složenu poziciju. Ona je nezavisna u odlučivanju, ona gleda da vojno-neutralnu poziciju očuva i nadalje i principijelnom jednom politikom u odnosu na međunarodno javno pravo da deluje. U svakom slučaju je to mirovna politika, nikog ne izazivamo, nikome ne pretimo, gledamo u kriznim situacijama da nađemo prava rešenja, ali sama ta činjenica definitivno iritira pojedine zemlje. Da, bome smeta i to pre svega zbog te paralele Kosova sa ukrajinskim teritorijama koje su proglasile nezavisnost, a sada se pripojile Rusiji. I ta paralela koje je rusko rukovodstvo malo pa povuče, a vidimo da i gospodin Musk iz Amerike, jedan od najbogatijih ljudi sveta, slično razmišlja kao što se razmišlja o strane Rusije kad su u pitanju teritorije Ukrajine. Govorim, sve ovo pokušam da navedem kao na neki način svedočenje o tome koliko je sve to kompleksno. A ovo što se dešava apropo Hrvatske i njene uloge, definitivno Hrvatska ima taj animozitet prema Srbiji, rastu Srbije i sve što bi se ticalo napretka Srbije njih tangira. Oni se neprestano bave Srbijom i dokazuju svoju državnost i svoju poziciju antagonizujući se prema Srbiji. Ne vidi se tu nikakva konstruktivna politika, ne samo danas, nego i pre. Međutim, ovdje se ne radi samo o njihovom unilateralnom delovanju, to je jedan od načina pritiskanja Srbije ili signaliziranje da Srbija neće baš biti onako što kaže puštena da se razvija na način kako ona želi, nego će se raznim metodama pritisaka, u ovom slučaju Hrvatska, u sljedećem slučaju Kurti i kosovski problem, u nekom sljedećem, u drugom nekoj iteraciji neki non-paper, u trećoj, stalno nešto novo i novo što bi trebalo da svede politiku Srbije pre svega na to da prihvati nezavisnost Kosova na način da se neće mešati, mada opet treba biti vrlo otvoren. Po prvi put sad se pojavio neki non-paper koji ne traži od Srbije priznanje Kosova. I to je već, znači, prihvatanje da Srbija tu poziciju neće promeniti. Da, ali šta se traži od strane Francuske i Nemačke? Hajde da, dakle, suština je da Srbija dopusti ulazak Kosova i Metohije u sve međunarodne institucije i organizacije, uključujući Ujedinjene nacije, a onda, naravno, predsjednik Vučić dodaje što je apsolutno neprihvatljivo, jer to vodi upravo priznavanju nezavisnosti, što je za Srbiju svakako neprihvatljivo. Pa međunarodna zajednica želi da verifikuje status Kosova kao legitiman, budući da je on nastao na kršenju međunarodnog javnog prava. I to je ono što najviše opterećuje, boli, i to je ono što je predsjednik Vučić na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija vrlo jasno saopštio. I čini se da pre svega Nemačka tu prednjači u tim pritiscima i u otvorenoj želji da prosto se to priznavanje Kosova nametne kao gotova stvar i da Srbija prosto to mora da prihvati. Ima se utisak da njima njihova pozicija države koja je praktično obnovila svoj integritet, uslovno rečeno, odobrenjem Rusije, odnosno saglasnošću Rusije da blokovska podela padne, da taj zid berlinski padne i da se ujedinje dve Nemačke. Sada ona to vraća Rusiji na način da pravi dvostrukim standardima, na dva načina gleda Kosovo, na drugi način Ukrajinu i naoružava, pomaže Ukrajinu. I čini mi se da to ne samo da u nemačkoj javnosti nije baš previše dobro primljeno, nego prosto boje se implikacija u nekom istorijskom pogledu na neki srednji rok.
Mislim da sve to što se radi po pitanju dvostrukih standarda na Kosovu i Metohiji ne može da donese dobro Evropi i to je ono što mnogi bi hteli da zažmure na oba oka i da mi prihvatimo sve njihove uslove, ali to nije moguće. Srbija to neće uraditi. Srbija je prepoznala model gde se parče po parče državnosti kosovske uz pomoć evropskih lobističkih grupa, pritisaka i tako dalje, dodeljuje i navodi se Srbija da dobrovoljno prihvati da se odrekne dela svoje teritorije, što nije utemeljeno ni u jednom međunarodnom aktu. Znači, jedini važeći dokument na globalnom nivou, na svetskom nivou je rezolucija 1244. Sve drugo su unilateralne, znači svaka država za sebe je reagovala i priznavala Kosovo mimo međunarodnog prava i mimo rezolucije 1244, što samo govori o njihovim pogrešnim procenama, delovanjima i naravno oni silom pokušaju da nam nametnu nešto računajući da smo mi dovoljno mali ranjivi. Predsjednik Vučić juče u svom obraćanju kaže da bi bilo izuzetno neozbiljno da mi sada ne razmislimo o predlogu Francuske i Nemačke, da su to dve suviše velike države, velike sile čak, da bismo mi to tek tako odbacili. Jeste, rekao u suštini ove stvari koje ste vi naveli, ali šta ćemo mi sada da radimo? Mi ćemo da razmislimo, razmišljamo i koliko dugo možemo. Hvala vam na tome, jer tu će sad biti glavna poenta. Kakva sve smo obećanja mi imali za izručenje naših generala Miloševića, državnog vrha i tako dalje u Hag? Šta se dogodilo? Ništa. Kakva obećanja smo imali, evo, 10 godina od Briselskog sporazuma, samo jednu tačku da implementiraju, da li je Evropa nešto uradila? Šta se dogodilo? Kakvim obećanjima mi treba da verujemo? Šta će nam ponuditi, a sutra se setiti da je, pa sad nismo u stanju da realizujemo? Govorim, čak i da želimo da trgujemo s Kosovom, mi nemamo s kim. Nemamo kredibilnog partnera. To što se oni založe, imali smo Katie Ashton, pa Britanija je bila u EU. Danas Britanija nije u EU. Katie Ashton niko ne spominje. Bila je Mogherinijeva, Tačin je hteo s njom da razgovara posle Katie Ashton. Koga to tangira što oni nisu realizovali? Jel se neko osvrće, neko kuka u Evropi? A da li ono svih tih razloga koje sada navodite ovo moment za Srbiju koji bismo mogli da iskoristimo, da izdejstvujemo, evo da dovedemo kraju zajednicu srpskih opština, da uradimo neke stvari koje nisu... Nema nazad. Znači, posle 6 godina od izvršne presude visokim Dečanima da se vrate 24 hektara zemljišta koje je oteto praktično, znači ne postoji, oni se stalno pozivaju na Ustavni sud i na Ustav i tako dalje, smešno pričati o tome, ali govorim, čak ni to nisu uspeli da realizuju. 6 godina, 10 godina Briselskog sporazuma. Znači, nemamo mi šta dalje da pričamo i kakvo poverenje da imamo bilo u koga ako osnovne stvari, kad neko priča, krši se Ustav, ne znam, pa to je sve regulisano s pregovorima u Briselu. Pa tačno se zna šta se podrazumeva pod zajednicom srpskih opština. Pa to nije pitanje kojim će se razmatrati naknadno. Nećemo mi naknadno da pregovaramo onome što smo pregovarali. Ili da sad uđemo u nova, u neku, kako da kažem, to delo je krajnje neozbiljno. Da verujemo nekim obećanjima koja prosto u dosadašnjoj praksi su se pokazala kao izlišna. Znači, moguće da će nešto se uraditi. Veliki je pritisak Nemačke. Čak Nemačka obećava Kosovu ulazak u Savet Evrope, ali da vrate zemljište visokim Dečanima, da zajednicu srpskih opština implementiraju. Praktično, Nemci pokušaju na svoj način da prosto izvrše pritisak i da daju Kurtiju neku kartu da svoje javnosti može da opravda činjenicu da... I šta mislite da će da se desi? Da će Kurti da uradi? Pa ja mislim da on, što se njega tiče, on bi to uradio. Pitanje je veliko kako će to odjeknuti u Prištini, ta zajednica, kako će prihvatiti takve odluke. Ja mislim da je on spreman. Naravno, on veruje da je to moguće na nivou nevladine organizacije napraviti zajednicu srpskih opština, što to neće biti prihvatljivo. Prihvatljivo je jedino ono što je ispregovarano već. Tek onda možemo dalje da idemo, ali mislim da ni to, taj Savet Evrope, čak i u svu podršku Nemačke, mislim da nije izvestan i da neće se dozvoliti ulazak
Kosovu u Savet Evropi, ako je to simbolična stvar, tamo se ništa ne odlučuje, to je jedan debatni klub o nekim vrednostima demokratskim i tako dalje. Posebno izlaskom Rusije, Savet Evrope je dodatno oslabljen i prosto ima se utisak da je to dupliranje nekih funkcija sa Evropskim parlamentom. Ne vidi se, nema nikakvu ni obavezujuću ni izvršnu funkciju i tako dalje. Tako da je to moglo bi na neki način da i da prođe, nije nikakva drama, ali ulazak Kosovo, Ujedinjene nacije, verifikacija njih na nivou, globalnom nivou da su oni država, je nešto što je neprihvatljivo za Srbiju, odnosno Srbija sigurno tu neće sarađivati. To hoću da kažem. Ako mogu da nametnu, ako će svet prihvatiti dvostruke standarde kao način razmišljenja, mi tu nikom ne možemo da pomognemo, ali mi uticati na međunarodne organizacije ili se praviti ludi i dozvoliti da mirno Kosovo verifikuje svoj status, to se neće desiti. Da, i Kosovo i Metohija i sa druge strane neuvođenje sankcija Rusiji, to su glavne teme, pa ne samo samita. Ali, znate, nema tu trgovine, da se razumemo, možda državni vrh, ja sad neću da ulazim, iskren da budem, ja verujem svoje države i ja sam naučio da u kriznim momentima naša država ume da se postavi na pravi način, da će učiniti sve što je potrebno da obezbedi rast i napredak dalje Srbije. I nemam nekih dilema. I teško je procenjivati sa strane sve one elemente koji su i deo tajne diplomatije i obaveštenog bezbednosnog sistema i saradnje direktno sa kojekakvim predstavnicima, odnosno komunikacija na različitim nivoima države. Mi to nemamo u vidu sve te elemente i ne mogu da presuđujem, ali verujem da ako država proceni da nećemo uvoditi sankcije, onda nemamo razloga da uvodimo. Jer... Evo, upravo za to hoću da vas pitam da vam pročitam ovu rečenicu. Dakle, zadržat ćemo takvu poziciju dok šteta koja se bude nanosila Republici Srbiji ne bude toliko veća od svega drugog, da ćemo morati da priznamo da je želja nekih da unište poziciju Republike Srbije takva da moramo da prihvatimo neku drugačiju realnost. Šta ovo znači? Mislim, kako ovo tumačite? Ja tumačim da predsjednik Vučić ima u vidu činjenicu da čak i ta Rusija je 92. do 96. tri puta uvodila sankcije SR Jugoslavi, odnosno krnjoj Jugoslavi, gde je Srbija i Crna Gora su činile tu tvorevinu. I nikakav problem nije bio. Mi smo i dalje imali, trudili se da imamo što bolje odnose sa Rusijom i uprkos toj činjenici, to je težak udar, blokada jedna, izolacija i trgovinske i ekonomske i tako dalje. Govorim, znači, nema tu naivnih. Ako baš pragmatizam politički nalaže, mi možemo, niti će, ali te sankcije nisu smisao. Znate, ta priča velika o sankcijama, ona nije ideja. Niti one možda nisu smisao, ali jesu tema. Pa jesu, a to je metod pritiska oko Kosova i Metohije. To je sve u sklopu kompleksnog jednog pritiska. Ne zbog sankcija, nego zbog Kosova i Metohije. Znate, niti mi omogućavamo Rusiji da bolje živi ili da ima neki ventil, pa ona preko nas ne znam šta će uraditi. A Rusija nama omogućava da bolje živi. Ona nama ne znam šta omogućava. To jeste suština. Energenti imaju monopol na energentima kod nas. Znači, gas i nafta, evo priča je predsjednik Vučić, ne treba tu neka velika mudrost. Mi nemamo rafineriju koja bi prerađivala drugi tip nafte. I to su vrlo teške stvari. Znate, lako je pričati, ali vi trebate da imate energente po što povoljnijim uslovima da biste nastavili rast, da bi vaša privreda nastavila da bude konkurentna. To što se radi u Evropi, gde će mnogo skuplje energente imati, čini njih kako zove privredu nekonkurentno. I to će se i pokazati možda ne u ovom trenutku, ali relativno brzo. Ali hajde da vam kažem, da vam pročitam zapravo nešto što je danas gospodin Milovan Drecun rekao kod nas na televiziji. Dakle, Rusija bi trebalo da razmisli da imaju malo više razumevanja za položaj Beograda, jer će u jednom trenutku Beograd morati da se odluči da pribegne nekim vrstama sankcija. U toj situaciji niko ne bi trebalo da podstiče unutrašnju nestabilnost u Srbiji, jer to ne bi trebalo da bude interes ni zapada, ni prijateljskih zemalja. Pa taj sentiment ruski u našem javnom mnjenju je dosta snažan. I postoje određene grupe ljudi koji su direktno navezane na ruske interese. To nije nikakva tajna. Mi se sećamo kad je Vašingtonski sporazum trebao se potpisuje za vreme Donalda Trumpa, pa diglo se u Beogradu, pa ne znam, kobajagi neki huligani, pa se nasrće na parlament, pa ste imali neke predstavnike političke koji su se busali u grudi, jurišali, ne znam šta su hteli da urade, nije bilo jasno.
ali malte ne na ivici državnog udara u slučaju kad bi neko iz vojske ili policije prešao, mogao bi da napravi neku veći problem. Govorim koliko je sve to rizično, jer zaista uticaj ruskih službi je dosta snažan, to ne treba da bude... Da, vi sad ovo tumačite kao da ćemo morati da dovedemo sankcije? Ja ne znam, to zaista ne bih sudio, jer to nije, ako želimo tu nezavisnu politiku da držimo balansiranu prema velikim silama, nije preporučivo da nikome uvodimo sankcije. Ja sam siguran da će Srbija sve učiniti što može da to ne uradi, ali ako uradi, nije smak sveta. Molim vas, pa ja, uvek mi je moja zemlja draža nego bilo čija druga, a zašto bi naše rukovodstvo to radilo ako ne mora? Pa nisu ni oni, toliko smo se borili za određene pozicije, ako baš do toga dođe, šta ćemo da radimo? Neće Rusija kolabirati zbog naših sankcija, niti će osetiti. To ni komarac neće biti za Rusiju. Govorim, razumeti? Pa, no, morat će da razume, naravno. Nije poenta u poziciji toliko... Pa je li ima tog razumevanja? To sad često slušam u posljednje vrijeme. Mogli bi da razumeju, pa te sankcije bi bile samo simbolične. Je li ima razumevanja? Spoljna politika je vrlo pragmatična. Na kraju krajeva, pa Mađarska uvela sankcije, pa je dosta bliska sa Rusijom. Gledamo, bori se unutar Evropske unije, trebaju energenti ruski, vrlo pragmatično vodi, pa nikakav problem nije. Nije samo u pitanju Mađarska. Imate mnoge države koje nisu uvodile, koje su uvele sankciju, pa opet imaju dosta normalne odnose. Koliko je to moguće? Mi sigurno nismo spremni vojno da pomažemo bilo kojoj strani u sukobu. To nema nikakve dileme i to je onaj zalog koji mi činimo u odnosu na Rusiju i Ukrajinu. Ako to ne znaju da cene, to je njihov problem, a ne naš. Jer mi znamo da sankcije se tiču običnog čoveka pre svega, a ne rukovodstva tamo. Oni će svi nastaviti da žive svojim životom. Ali ovdje se više radi o jednom simboličnom činu, o jednom činu koji govori o tome da postoji demokratska volja, sloboda država, da nije sve uterano u tor, da se ne radi o sili, o pritiscima, mi nikog nismo urušavali, mi principijelno vodimo politiku. Činjenica da nismo uveli sankcije do sada Rusiji govori o tome da smo mi bili pod sankcijama i upravo te Evrope u situaciji kada smo branili svoj teritorijalni integritet. A što nas onda ne razumeju? To govorim, pa ne, a to se vrtimo mi u krug. I sad, ta procena šta uraditi mora da bude na državi i moramo da stanemo iza toga s moje tačke gledišta, jer ovo kompleksno vreme, prosto što ste stabilni, što ste čvršći, veće šanse imate da idete napred. To jedinstvo je vrlo bitna komponenta. Svako gleda da vas kroz unutrašnje nemire destabilizuje. Ovim ćemo i da završimo. Mnogo hvala što ste danas bili moj gost i vama hvala naravno što nas gledate. Vidimo se ponovo za 7 dana. Čuvajte se, budite pametni. Doviđenja.